Enes Halilović, pripovedač, romansijer, pesnik, dramski pisac, rođen je 5. marta 1977. godine u Novom Pazaru. Objavio je zbirke poezije Srednje slovo, Bludni parip, Listovi na vodi, Pesme iz bolesti i zdravlja i Zidovi. Zbirke priča, Potomci odbijenih prosaca, Kapilarne pojave i Čudna knjiga. Dve drame, In vivo i Kemet, i roman Ep o vodi i Ako dugo gledaš u ponor. Zabeležio je 172 zagonetke koje je objavio u uporednoj analizi zagonetke koautorski sa Elmom Halilovićem. Dobitnik je zlatne značke za doprinos kulturi kao književnih nagrada Branko Miljković, Đura Jakšić i Meša Selimović i Stevan Sremac. Književnik Enes Halilović je dobitnik nagrade Ahmed Vali, koji je kao najznačajnije priznanje za izvanredna ostvarenja u kulturi i umetnosti ove godine ustanovio Novopazarski kulturni centar. Ova nagrada, koja se sastoji od povelje i novčanog iznosa, dodeljuje se jednom godišnje za afirmaciju Novog Pazara u zemlji i inostranstvu, a može se dobiti samo jednom u životu. Osnova je književni časopis Sent i književni web časopis Ekerman. Prevođen je na više preko 20 jezika. Pišete poeziju, prozu i drame. Čemu dajete prednost? Ne mogu ničemu da dam prednost, iz prostog razloga što književnost smatram jednim tokom, jednim sastavom. Vremenom se književnost razvrstala, bez neke velike potrebe, ali uvažavam tu potrebu da je razvrstaju ljudi koji je tumače. Zapravo neka tema traži da bude iskazana kao pesma, neka kao priča, neka ide u dramu. Nema jednostavno prednosti, sve to smatram istim sastavom. Kao što je voda u oblaku, voda u potoku, voda u jezeru, slana voda u moru, zaleđena voda u snegu, voda svuda oko nas, voda postoji u krvi. Voda je svugde voda. I književnost je svugde književnost, ako jeste književnost. Ne daje njoj prednosti, za mene je književnost njena zapravo primarna ta tajna, jeste njen tok, govor, njeno svedočenje, čoveka, vremena, prostora. A pitanje forme nije toliko, kako da kažem, za mene važno, i ja formu i ne biram, nego tražim da tema vidi kuda će da poteče. Ko su glavni junaci vaših priča i romana? Dva romana sam do sada objavio, ako Bog da, bit će treći sada 2020. godine. U tri knjige priča bilo je, to je preko 200 priča, mnogo je bilo tih junaka. Negde ja provejavam kroz te knjige. Negde su to ljudi koje sam sretao, negde su to ljudi o kojima sam čuo, negde ljudi koje sam maštao, negde ljudi koje sam znao pa sam nešto domaštao. U svakom slučaju, glavni junak je čovek u vremenu, ali čovek sa svojim zabludama, strahovima, željama, sa svojim mukama. Negde su to i sami umetnici, pisci, možda slikari koje sam pomenuo, muzičari, ali čovek sa svim što on jeste i sa svim što on nije. Jer čovek mnogo ulaže napora da bude ono što jeste i ulaže mnogo napora da bude ono što nije. Dobitnik ste brojnih nagrada. Koliko vas one motivišu? Pa da vam kažem, kad sam počeo da pišem, nisam razmišljao o tim priznanjima i nagradama. Možda malo kasnije da sam počeo o tome razmišljati, ali kad je bio taj početak, razmišljao sam da savladam to pisanje. Pa onda je bila želja da objavim negde neku pesmu, priču, u nekom časopisu, da se to čuje u nekim novinama. Pa je onda bila želja da objavim knjigu. Pa onda sam počeo malo da pratim taj život, pa vidim da neko delo se izdvoji, pa da neko... Nagrade jesu obaveza, velika mora čovjek, mada po prirodi on treba da bude u obavezi da se svime, čime se bavi ozbiljno.
ima i te motivacije. Dobre su te nagrade, možda ne toliko za pisca, koliko za samu knjigu, da se čuje u nekoj knjizi, da se istakne njen kvalitet. To je važno. I mislim i ubeđen sam da je nagrada za dobru knjigu zaista nagrada, jer ona skrene pažnju za nju. Ali ako neko negde nagradi lošu knjigu, čega ima, i to se dešava u savremenom tom životu, to je za knjigu jako loše, jer on ne može ništa da joj da, osim što ukaže na njene mane, jer onda kada ona dobije više čitalaca, kada je ljudi uzmu u ruke, oni vide da to baš i nije tako reprezentativno kao što je taj neki žiri mislio. Tako da su nagrade jedna varljiva stvar. One u osnovi mogu da pomognu književnosti, ali mogu i da je vrate tamo gde joj je mesto. A test vremena je mnogo važniji nego nagrade, ali nisu ni one nevažne. Možda zbog položaja pisca u sredinama gde oni žive. Ima pisaca koji su bili veoma nepriznati u svojim sredinama, pa kad su videli da ih neko drugi uvažava, onda ih je neko uvažio ili ih nije uvažio. Ali čovjek mora da bude spreman na sve. Bilo je odličnih pisaca koji nikad nisu bili prepoznati kao dobri pisci. Umrli su, ali su verovatno znali da vrede čim su ostali tako uporni. Eto, ja sam imao želju da se kaže, za moga života neko prepozna to što ja pišem. To se ne dešava tako često. Još je i drevni Marcijal, pesnik iz Rima, znao da obično za života pesnici ne budu prepoznati. Pa on kaže na jednom mestu, u jednom epigramu, kaže: onaj koga čitaš, ko ti pažnju pleni, epigrama pesnik u svetu čuveni, duhovit i vispren, Marcijal se zove. On zna, čitaoče, da do slave ove kojom si ti njega živog ovenčao, dođe poet malo koji, čak i kad se upokoji. Znači, čak i kad se upokoji, ne bude prepoznat. A on je bio prepoznat za života. Tako da i ja sam, Bogu hvala, od pojedinih ljudi, kritičara i šta znam ja, od neke javnosti, prepoznat. I drago mi je to, ne mogu sada to da bacim. Ne znam da li bih bio ovoliko uporan da nisam, ne želim o tome ni da razmišljam. I ne treba. List Sent izlazi već godinama i to je jedan od časopisa koji daje prostor piscima svih balkanskih naroda i šire. Koliko je postojanje Senta i Ekermana opravdano i da li je takav pristup književnosti danas potreban? Pa eto, 27. decembra izašao je Sent 51. broj, a izašao je i Ekerman 25. broj. Ekerman izlazi 6 puta godišnje, a Sent izlazi obično u 2 sveske, 3 ili 4 broja godišnje, ali u 2 obimne sveske. Koliko je potreban, koliko je obiman? Bio je potreban i sada je. Potreban je i autorima koji su tu objavili, jer niko nije objavio na silu, a potreban je i nama koji smo želeli da vidimo šta to hoće, šta se to dešava u tom književnom svijetu i da pokažemo šta to mi, neka drugi ljudi vide šta je to. On je nastao u jednom specifičnom trenutku, to je trenutak poslije tih promjena 5. oktobra, mada smo ga registrovali prije, ali nismo počeli, onda smo onda smo prvi broj pripremili, da li je to bilo prvo, izašlo, čini mi se, 2001. godine, 27. decembra, čini mi se. Bio je nekakav, spremali smo se dugo, razmišljali šta ćemo, kako ćemo, i prva ta sredstva, ja sam tada već radio, ali sam živeo sa ocem u toj, kako se to kaže, porodičnoj zajednici, i otac mi je dao prve pare za to. Rekao, evo, ja ću da isfinansiram prvi broj, onda smo se posle nešto javili kod ministarstva, pa je ministarstvo delimično to sufinansiralo, već drugi broj. Prije toga nas je, moram je ovo da pomenem, lagao jedan lažov, tu imao neki lažov, bavio se biznisom, ne znam čime se danas, da li se još bavi, verovatno iz dobre namere, on rekao, ja ću da finansiram taj prvi broj. Međutim, ispostavili da je slagao. Mislim da nije možda želeo da slaže, nego tako želeo, pa posle je slagao, šta znam, nije bitno, tako smo mi očekivali neku podršku od njega, međutim, ništa. Onda smo očekivali podršku institucija, baš sam ovde dolazio u instituciju, neka se zna i neka ostane zabeleženo, jer je istina, a ja je govorim pred Bogom i pred ljudima. Isto sam tu je bio, neko je ovde bio direktor, nije ni bitno, neću ime i to da pomenem, neću nikog da vređam. Rekao, da li biste nam vi ovo nešto pomogli, da to je ipak skupa stvar, pa kaže, mi kupimo jedan broj.
Pa nemojte da nam kupite jedan broj, to ćete da dobijete na poklon, ako ne možete nešto više da nam pomognete. Ali ne govorim ono da bi i povređao, ali istina je pred Bogom i neka se kaže. I hvala Bogu, nekako stizale su te donacije godine, da 51 broj smo objavili, nikad nismo zloupotrebili sad nešto za nekakve ideološke svrhe, političke, da stvaramo neku mržnju među narodima, nacionalizam i to. Ne, uvijek smo tražili estetiku. Lijepa riječ, lijepa književnost, i taj Sent je do sad imao mnogo autora, da li 500 ili 600 autora, nemam pojma, ima i bibliografija. I mislim da smo to radili pošteno, neki broj bolji, neki bude malo manje dobar, ali uglavnom su to dobri bili brojevi i dobri sadržaj, čitalo se to i danas se čita, hvala Bogu. Što se tiče Ekermana, on je čitaniji jer je na internetu, jeftinije za proizvodnju, ali se veoma čita, naročito se čita kod ovih iseljenika, Nemačka, Luksemburg, Sjedinjene Američke Države, ali se dosta čita u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini. Tako da smo imali tu podršku vremenom i od nekih institucija, i to je sada zaživelo, veliki broj mladih autora. Ja sam srećan što je veliki broj mladih autora odavde. Možete sve da ih pitate, koje god od njih pisac, on je tu nešto objavio, video je neku korist. Ne korist šićardžijski, nego mislim u smislu otvorene su vrata. Ja nikom nisam rekao ti ne možeš da objaviš zato što si, ne znam što se zoveš tako, ili zato što si, ne znam, nešto tamo aktivista u nekoj stranci ili nešto. Svakom je to otvoreno. Koje god znao to da piše, da se time bavi, vrata su mu bila otvorena, ja sam se trudio da mu otvorim ta vrata, da se čuje za njega. Šta su oni posle kasnije radili, kad neki su tu objavili knjige, prve u ediciji Sent. Imamo jedan primjer jednog čovjeka, ajde neću pomenuti ime, da ne misli čovjek da nešto ga prozivam, u smislu da tražim da mi se revanšira, ne tražim to. Naprimjer, tu je u Sentu je objavio prvu pesmu, u Sentu je objavio prve dvije knjige, prva kritika u njemu izašla je u Sentu. Tako da je to faktički, mi ne možemo više od toga da damo, znači od tog prostora, od te mogućnosti da se prođe, da se rediguje rukopis mladom čoveku, da se pomogne mladom čoveku da raširi krila. Ja sam, eto, jedna od stvari baš kojom se ponosim, više se ponosim što sam se bavio tim mladim ljudima, da im pomognem da oni objave, možda više nego svojim knjigama. Zašto? Zato što sam ovo radio za sebe, i normalno je da čovjek nešto radi za sebe tamo gde se potpisuje. Ali mislim da nisam bio sebičan prema mladima, nego sam želeo da i oni upadnu u taj svijet književnosti. Oni će jednog dana, ako budu hteli, možda će neki od njih to posvedoči da je istina ovo što govorim, ali iako ne posvedoče, ja znam šta je istina. Ali to mi je bila želja, znači da nikad ne budem ja ta brana, da sprečim ljude, da cirkuzam sa njima, da im udaljim put ka književnosti. Ne, nego sam se uvek trudio da im to približim. Ne govorim ovo što se hvalim, nego govorim ovo o potrebi. Trebala su nam ta dva kanala komunikacije sa književnošću. I hvala Bogu da su ti kanali živi. I nadam se da će to još trajati. Da li ste rekli sve o sebi što ste hteli, pa što je još nešto što ne znamo o vama? Mislite u ovom intervju? Da. Da li sam, postoji, pa dobro, da sam rekao sve, ne bi bilo dobro. Šalim se, šta ne znate o meni, ne, ono što treba o meni da se zna, ta moja biografija, ona je uglavnom u ovim mojim knjigama, ali ovako malo ponekad negde otvorena, negde šifrovano, negde skriveno, negde zamaskirana, ali to je sve jedna igra. O sebi ono što mogu da kažem jeste da sam ja, znači otkako sam rođen od tog 5. marta 1977. godine, otkako imam svijest, pamćenje, traganje, bio i čitalac prije nego što sam pisao, da sam voleo da čitam te bajke, da sam se obrazovao uz bajke naroda svijeta, uz te doživljaje, da sam vidio taj univerzalni čovjekov jezik, vidio sam lepotu jezika, jer jezik je stvarno jedan Božji dar, kojega čovjek uglavnom nije svestan, kao što čovjek nije svestan očnog vida. Ovako dok gleda u lepotu, šarolikost, okrenete se, gledate ovo drveće u lepotu, vi niste svesni te Božje blagodati uglavnom. Tako je ta blagodat jezika, ta blagodat govora. I mislim da imaše u jednoj suri kuranskoj, milostivi, već na samom početku se kaže da je Bog stvorio čoveka, i već negde u prvim ajetima te sure uči ga govor. Znači,
Evo, neka pogleda ko ovo sluša, tamo vidjet će, to je Sura Milostivi, već na samom početku uči ga govoru. I taj govor jeste jedno veliko čudo. I oni koji uče neki strani jezik, oni vide da postepeno kako ovladavaju tim jezikom, samo mahinalno izađe rečenica iz njih. I ja vrlo često, kada razmišljam o jeziku, kad pogledam negde parče mesa u mesari, parče suđuka, pršute, ili nekakav but, tako visi ona. I pogledam, ono je veliko kao beba. Beba je ona 50-60 cm kad se rodi. Ja razmišljam kako bi sad mogao čovjek da uzme ovo parče mesa da nauči da govori. Stvarno ne može. I ona beba kad se rodi, pa i to je jedno parče mesa. Znači da nije te Božje milosti da ga nadahne tim govorom. I ovaj jezik je zapravo blagodat jedna koju mi imamo. Mi ponekad to trošimo kako ne treba. Kako starim, kako vreme prolazi, sve sam više svestan te blagodati jezika da iskoristim nešto da kažem. I polako kako se ovo ubrzava vrijeme, kako svijet ide ka svome kraju, kako nam se čini da se ubrzavaju događaji, mi vidimo da polako se gubi beričet u vremenu i da mi mnogo jezik trošimo uzalud, bandajući, pričajući razne gluposti, a premalo razgovaramo normalno jedni sa drugima, ne poštujemo blagodat ovog jezika koji nam je dat. Eto, sa tim osjećanjem ja danas živim i to je ono što sam hteo da vam dodam. I dok ovo govorim, velika je stvar ova blagodat elektronike, interneta, elektronskih ploča, elektronskih zapisa, ovo što ovaj Nikon uređaj zapisuje. Dok ovo govorim, obraćam se i nekome ko će nas, nadam se, gledati za 50-100 godina ili više. Znači, moje osjećanje današnjeg dana, 16. ili ne znam koji je ovo, januar 2020. godine, jeste da je jezik kojim govorim blagodat koja nam je data i koju treba svi da koristimo. Također bih želeo da pozdravim čitaoce ove biblioteke, uvijek je bilo dobrih čitalaca u ovoj biblioteci, vrednih koji su tražili knjigu, koji su tražili riječ i nadam se da će i u buduće uvijek biti tih dobrih čitalaca. Hvala, da se meni samo ostaje da se zahvalim našem gostu Enesu Halimoviću i nadam se da ćemo se još vidjeti. Puno vas pozdravim, sve najbolje.